Kad imam ovoliko dece na treningu, verujem da je to najveća inspiracija za vas, ovako čoveka od fudbala i učitelja. Evo da nam kažete kako se treninzi odvijaju. Pa treninzi se odvijaju dobro, imamo malo problema sa prostorom, ali zadovoljstvo je raditi sa ovolikim brojem dece, jer stvarno veliko interesovanje za školu. Mi se maksimalno trudimo, treneri, da to bude na visokom nivou koliko može za tih sat vremena, koliko traje trening. Za jednu grupu podeljeni smo u dve grupe, 2010, 9 i 8 radi od 12 do 13 i od 13 do 14 rade 2007 i stari. I zadovoljan sam kako potiče zimska škola, mislim da su i deca prezadovoljna, roditelji, vidite da je puna hala i ja sam veoma srećan što radim sa ovolikim brojem dece i mislim da je ova škola pun pogodak što organizuje opština Pirot zajedno sa sportskim centrom. Istakli ste dve grupe, koliko mališana ukupno ima? Pa oko 100 mališana pohađa našu školu i stvarno sam, ja kao trener sam prezadovoljan i srećan što dolaze. Mislim da imaju šta da vide i nadam se da će bar 20-ak njih da nastavi da trenira ne mora u našoj škole, ali da nastavi da se bavi fudbalom i sportom, jer cilj ove škole je i to da pokrenemo decu da ne sede uz kompjuter, da ne sede kući, nego da se bave sportom i da žive zdravo. S obzirom da je ovo tradicionalna škola, da li među decom ima onih koji su prošli, odnosno ranijih godina bili u vašoj školi? Ima koji dolaze, ja znam, koji ne treniraju, ne nastavlja sa trenizima, ali svaku školu posećuju kod nas u klubu Malo Fudbala. I mislim da su oni zadovoljni ovde što vide, što i mi kao treneri pokazujemo da dobro radimo s njima, dobro postupamo i naravno njima to ostane u sećanju i vrlo rado dolaze na našim trenizima.